među nama Butch Cassidy, Luka i Zoran, dobro mi došli i hvala vam puno što ste mi došli. Uvijek. Hvala na pozivu. Kažu, čitali smo sad malo o vama, čitali smo kako je protekla turneja i kažu, prva pomisao na Pančevo više nije zagađen vazduh, već Butch Cassidy. Je li to onako ozbiljan kompliment kad je Pančevo u pitanju? Pa jeste, da. Da? Mislim, bolje nego ovo... Nego ovo prvo. Tako je. Da. Dobro, imamo super povod da što ste ovde. Kada ste bili prošli put, pričali smo upravo o tome kako imate puno planova i puno nastupa, ali verujem da ovaj koncert koji je zakazan za 16. septembar, da će biti negde kruna svega onog što ste radili. Dakle, 16. septembar na Tašmajdanu. Tako je, da. To je, da, imali smo vrlo uspešnu i vrlo lepu regionalnu turneju sada celo leto. Osvijeli smo svuda po regionu, ali taj koncert na Tašmajdanu je ostao kao poslednji zapravo i naš najveći samostalni koncert do sada. I trudit ćemo se da primerimo sve što smo naučili i poboljšali tokom turneje cele i da sve to donesemo ovde i onda još nešto malo preko. E dobro, sad ja moram da pitam, šta ste to osetili, videli i naučili tokom turneje? Pa u suštini, mi smo na turneji od aprila, tako da nauči se svašta. Da, dugo traje. Tako da prvo naučimo da, na primer, set listu kako treba. Znači, da možemo da kažemo kreativnom timu kako da spremite vizualne grafike, rasvetu i ostalo, a onda i da se malo usviramo, pošto kao nismo svirali dugo jer smo bili u studiju od januara do aprila, mislim, tako nešto. I mislim da je to dovoljno da naučimo svoje tekstove, da naučimo da sviramo dobro i da naučimo šta se publici dopada. Dobro, a publici se očigledno dopada. Je li tačno da su vas hiljade ljudi slušale na svakom nastupu? Da ste imali fenomenalan nastup u Zagrebu, recimo, to se uvek odvaja u ovim izveštajima? Da, imali smo, prvo smo imali veliki samostalni koncert u Novom Sadu, u Spensu, i onda posle toga u Zagrebu na stadionu Šalata, koja je kao neka, možda možemo kažemo, neka zagrebačka verzija Taša. Pa da, možda. Dobro. Tako da tamo je bilo strava, to je isto bio ono do tada ubedljivo najveći naš samostalni koncert. I tad smo prvi put možda videli baš toliko naše publike koje u isto vreme peva u glas. Tako da malo smo se možda spremili za Tašu vidjevši to, ali bit će još veće na Tašu. Da, šta je bilo možda za tebe najemotivnije do sada? Od aprila do... Da ne uključujemo Tašu to, to će sigurno biti posljedno. Mislim da je prva ova Skupi snagu turneja koja je bila klubska turneja gde smo obišli sigurno 15 gradova širom regiona. Mislim da je to bilo neko prilično lepo jer je bilo intimno i to smo svirali za nekih 200 do 300 ljudi i bilo je neko lepo da odemo u gradove kojima nismo svirali ranije i da ostanemo posle koncerta i da razgovaramo sa ljudima koji su došli i onda nakon toga mislim da je bilo stvarno fenomenalno u Novom Sadu, u Spensu, da se pojavimo na tako tada najvećem, pa onda u Zagrebu gde nas je da smo shvatili da smo prihvaćeni onako regionalno i gde smo odlučili da možemo sebe da nazivamo regionalnim bendom, a ne samo bendom iz Pančeva. I realno, malo bendova može sebi da priušti da ima uspešnu turneju, a kamoli uspešnu regionalnu turneju, da ima rasprodate nastupe, da ima ljude koji ih vole na svakom od tih nastupa. Kakav je osjećaj? Jako smo zahvalni, stvarno, jer postoji publika širom regiona koja nas prati i to, u koji god grad da dođemo, gdje da se bojimo, doći će ljudi koji znaju tekstove, koji znaju za nas, koji hoće da nas vide. Jako smo zahvalni, stvarno, što se to dešava i trudimo se da dođemo do što više ljudi i svako ko je čuo naše pesme, ko želi da ih čuje uživo, trudimo se da dođemo do njih. Šta reći drugo? Čekaj ovako, ima dalje. Ne, ali mi kad smo se spremili, pa tu samo neki komplimenti o vama. Kažu ovako, RTS i kultna emisija Bunt za vašu pesmu Curimo po asfaltu su rekli definitivno pesma godine. Vi ste bend koji obeležava ovu deceniju na muzičkoj sceni. Laskavo ili obavezujuće? Pa dobro. Mislim, trudimo se da radimo. Mislim da je to kao glavna stvar i da nekako nakon svega toga što uradimo, se posavjetujemo sa prijateljima, sa producentom, sa, ne znam, rediteljkom Vedranom, direktorom fotografije Lukom Trakovićem i tako ekipom sa kojima sarađujemo. I nekako trudimo se da ne izbacujemo stvari samo tako da bi kao, eto, imali. Da, nego da nekako uživamo u tome što radimo i nekako da uložimo neki trud, jer mislim da se,
trud prilično. Da, isplati se i vidi se. Mislim da ono da se taj kao ono svaka muka i znoj na kraju onako primeti da. Pa dobro, očigledno da je tako. Je sad Bojana Monturišević, Gypsy i Pocket Palma su najavljeni kao gosti kod vas na koncertu. Bojana Monturišević nam je bila mnogo puta. Gypsy nam je bio ovde i onda smo mi nekako mislili da je u redu da uključimo Pocket Palmu. Strava. I evo ih. I evo ih, tu su zajedno sa nama. Znači, Anja Papaj i Bruno Žabek. Dobro vam večer i hvala puno što nam se uključujete u emisiju večeras. Hvala, hvala najljepše što ste ovde. E sad, ispričajte nam za početak kako ljudi u Hrvatskoj doživljavaju Butch Cassidy. To me zanima. Opasno. Pa mislim da je svuda u regiji jednostavno su najveći alternativni band trenutno, tako i u Hrvatskoj. Malo su zalogili ljude. Malo, a? Malo. Malo, malo. Dobro, tek će da ih zalude. Ali ono što je negde divno jeste da dva, u stvari, fenomenalna benda novije generacije iz dve zemlje spoje ljude na tako lep način. Je li to u stvari negde i suština muzike? Uvek bila i ostala? Pa, apsolutno. Nama je jedan od najdražih dijelova zapravo ovog posla bio to što većina naših trenutnih bliskih prijatelja su svi muzičari i super nam je što se s njima možemo i družiti i surađivati, tako da definitivno. Definitivno to jeste. Ajde da se vratimo onda malo u studiju, da pitam za vas dvojicu. Šta je to? Pa vi kada kažete Pocket Palma, kažete aha, volili bismo da oni budu deo nečega što je posebno za nas. Pa oni su jedan od kao najzanimljivijih sigurno mladih bendova danas. I baš smo, mislim, volimo to, volimo i da spajamo ljudi, međusobno spajamo i obzirom to će biti dosta publike sada u Beogradu, hteli smo da što više ljudi čuje Pocket Palmu i da oni mogu prosto sviraju. Mislim, već su svirali dosta puta i sa nama i bili smo dosta koncerta i stvarno su jedan od najperspektivnijih bendova u celom regionu i prosto drago nam je da ih pozovemo da ih čuje naša publika. Pitali smo na našim društvenim mrežama gomilu ljudi kao koga bi volili da dovedemo. Između ostalog pojavilo se jako puno ljudi koji su rekli kao Pocket Palmu i ostalo i onda smo shvatili da zapravo... Imate istu publiku, jel? Pa, u suštini, da. I nekako mislim da je ovo super prilika da nekako se pokažu u Beogradu na ono najbolje moguće svetlo, jer stvarno su fenomenalno zvuče uživo i strava im je muzika, izlazimo album uskoro, ja mislim da je nekog 20. septembra, 22. izlazi album, drugi strava im je novi singl, zapravo izašlo su tri singla. Tako je? Sve zna. Moram da pratim. Skaljete, gledajte. Kako se zove? Zoltan, je li tako? Zbaći Hrenđer. Da, tako da nekako mislim da je strava prilika da sviraju i sa nama, i sa Gypsyjem, i sa Bojanom. Mislim da je nekako strava koktel dobre muzike na stadionu Tašmajdan 16. septembra. 16. septembra. Dobro, pomenut ćemo mi posle i za karte, zato što ih je u stvari malo ostalo. Fan Pit otišao, Parter otišao, malo nešto ostalo po tribinama, tako da svako ko želi neka požuri. Ali, Anja, Bruno, verujem da vam je i milo i lepo i drago kada čujete ovako lepe reči od kolega. Kako ste se vi uopšte upoznali? Da se sećate? Ja i Anja se znamo od rođenja, doslovno. Ne, pita za Butch Cassidy. Pitala sam za Butch Cassidy, a možete da mi ispričate i kako ste se upoznali. Ja se sjećam zapravo i bilo je dosta smiješno, jer smo mi taj dan imali prvi koncert u Beogradu i dok smo ručali nakon Tonske, nas je zvao menadžer da li želimo u Zagrebu otvarati za Butch Cassidy. Tad se još nismo zvali, mi smo bili kao, jej, super. I iz nekog razloga su se Luka i Zoran tu večer baš pojavili na koncertu. Ne znam zašto su došli. Zašto su došli? Zato što volimo muziku generalno. Čuli su za neke mlade ljude koji sjajno sviraju, jel? Da, i upoznali smo se tako na našem prvom koncertu. Dobro. To je bilo strava zapravo. Tad smo došli sa celom ekipom, tad smo dogovarali snimanje spota neko i cijela ekipa, Luka Trajković, Vedrana, Stefan Rokvić i to i kao baš smo bili fuzon, kao baš je strava.
I onda smo se posle družili u, na koncertima onih pet koncerata u Zagrebu. To je baš bilo onako zabavno kod njih u studiju. Smo se prilično zrezali i stvarali muziku. Da, to je lepo. Puno vam hvala, Anja, Bruno. Hvala puno što ste nam se uključili u emisiju. Evo što ste na ovaj način najavili i vaše gostovanje. Hvala najlepše. Ja sam sigurna da će 16. biti spektakl Natašu. Nataš ima tu neku magiju. Uvek budu to neki posebni koncerti. To ste čuli, jel da? A kako ne? Da, pa to je već negde legenda koja vlada za taj program. Sinanov, Bajagin, sad Jašanov uskoro. I Butch Cassidy, Bila Teja Peirović. Mi zatvaramo sezonu, inače. Da, tu su nam bukvalno rekli pre 15 minuta. Aha. Mislim da će naš koncert biti poslednji koncert na Natašu. Ove godine. Dobro, kako da se kupe karte? Ajde da krenemo sa važnim informacijama sada. Butchcassidy.com. To je adresa. Ok, hvala. Hvala. Bok. Da, zapravo, eto jedna zanimljiva činjenica, a to je da je Luka bio programirao sajt sa našim prijateljem Nebom. Kad je to bilo? Pa, već neko vrijeme radimo na tome, ne znam kad smo posljednje ovo... A, to je aktualno? Ja sam mislila, programirao si ga nekada. Ne, mislim, baš za tu pravac butchcassidy.com. Da vidite šta smo napravili. Da vidite šta smo napravili i da li radi, da li su Luka i Nebo stvarno uspeli to da reći. Butchcassidy.com, ako odete... Ako uspete da kupite karte, znači zna šta radi. Zahvalimo se svi Luki. Ceo tim. Samo bih hvalila još, pošto ovdje vidim, najavlja se muzički i pirotehnički spektakl na sceni. Šta ste planirali? Palit ćemo Zorana živog, svira bube. I proći ću kroz krug, vatreni, motorom. Neoštećen. Tako, apsolutno. Motor će biti neoštećen. Imamo nekoliko scenskih efekata u rukavu koje nismo do sada upotrebljavali, koje ćete videti ako dođete na koncert. Ima i stvari, ima i fora koje smo već ranije imali, koji će opet dođe. Vežbali smo na publici tokom turneje. Pa to je ovo od aprila, šta se naučilo od aprila, jel? Da, ali nećemo da otkrivamo, nego dve stvari nećemo. Nećemo da otkrivamo pirotehničke sposobnosti koncerta i specijalne goste koji će se pojaviti i svirati sa nama. Možda, ne znamo. Pa, jel to nije znači ovo troje što smo rekli ili ima još? Nećemo ništa. Ne, tako je. Nego pravac butchcassidy.com. Znači, da otkrimo prvo da li su Luka i Neba uspjeli. Jel smijem ja da pitam, a ne da sumnjam u to kako si ti napravio sajt, nego jel smijem samo da pitam, jel mogu da se karte kupi i Natašu? Mislim da postoje neka mesta, neka prodajna mesta. Affinity prodajna mesta u suštini, ali to možete isto da. Affinity, to možete i tamo kada idete na naš sajt, kliknete link. To radi sigurno? Trebalo bi da radi, da. Mislim, internet je jedna nestalna stvar, mi svi znamo. Jeste, svi kažu, da. Momci, puno vam hvala. Hvala najlepše. Baš mi je onako drago kada čujem da sve lepo ide. Baš mi je drago da vidim da nekako razvija se ta vaša priča onako kako ste želeli. Tako da želim vam spektakularno finale. Vidimo se na koncertu. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala puno. E dobro, sad nešto potpuno drugačije. Fudbaleri Srbije večeras nastavljaju kvalifikacije za evropsko prvenstvo u Nemačkoj utakmicom protiv jednog od najvećih rivala u našoj grupi reprezentacije Mađarske. Sada ispred stadiona Rajko Midić u Beogradu je naša Jovana Pavlović. Jovana, vidimo te, kaže nam, jesu počeli da se okupljaju navijači, kada počinje utakmica? Majo, sam meč počinje u 20:45. Zbog kazne UEFA neće biti navijača, odnosno na tribinama će biti isključivo deca do 14 godina, tako da će oni bodriti naše orlove. Okupljaju se polako, ali ima još dosta vremena. Kao što sam rekla, meč počinje u 20:45. Inače, Srbije i Mađarska imaju isti broj bodova nakon tri odigrane utakmice i to po 7 bodova. Naš selektor Dragan Stojković suočio se s kadrovskim problemima. Čak sedmorica igrača je otpala sa prvobitnog spiska zbog povreda. Tako da je očekivani sastav Srbije za meč sa Mađarskom Vanja Milinković-Savić, Nikola Milenković, Strahinja Pavlović, Nemanja Gudelj, Nemanja Marković,
Maksimović, Ivan Ilić, Filip Kostić, Andrija Živković, Sergej Milinković-Savić, Dušan Tadić i naravno Aleksandar Mitrović. Takođe, selektor Srbije Dragan Stojković Piksi istakao je da je ovo prva meč lopta za odlazak na evropsko prvenstvo, pošto bi se u slučaju pobede nad jakim rivalom lakše dakle, dočekale sve naredne utakmice koje očekuju našu reprezentaciju u oktobru i novembru. Inače, kao što sam rekla, dakle, još jednom da ponovimo da će se na tribinama naći dakle, deca do 14 godina i sledeća utakmica nakon ove koje očekuje našu reprezentaciju biće u nedelju 10. septembra u Litvani. Inače, naša reprezentacija Srbija je poslednji put na evropskom prvenstvu igrala 2000. godine. Majo? Hvala puno, Jovana. Hvala ti mnogo na tvom izveštaju. Mi sa ovim završavamo. Sutra se sa vama od 17:30 druži naš Marko Novičić. Ja vam želim sve najbolje i svakako ostanite uz Novu.